Vaspitanje umesto kažnjavanja. Tako se ukratko može opisati namera nove verzije zakona o maloletnim počiniocima krivičnih dela. Ovakva mogućnost postojaće samo za takozvana lakša krivična dela, gde su sada predviđene kazne zatvora do 5 godina. To su mere tipa, recimo, obavljanje društveno korisnog ili humanitarnog rada, naknade štete oštećenom, izvinjenja oštećenom ili pomirenja s njim, uredno pohađanje škole, pohađanje određenih kursa i još neke mere koje, kažem, postižu neki efekt koji u nekoj meri liči na efekte nekih relativno blagih krivičnih sankcija, ali formalno nisu krivične sankcije. Ako počinilac kome je određen takozvani vaspitni nalog tu sankciju ne izvrši ili prekrši, tužilaštvo može da ga vrati u krivični postupak za određivanje zatvorske kazne. I Milan Antonijević iz Foruma pravnika za ljudska prava očekuje da bi izmene zakona mogle da budu znatno efikasnije u borbi protiv maloletničke delikvencije nego važeći propisi. Smatra da vaspitni pristup može dati bolje rezultate nego kazneni, ali naglašava da takav pristup podrazumeva angažovanje celog društva, od donosioca zakona do socijalnih službi. Ukoliko se pravilno sprovede, ovo će biti, može da da efekte, znači neće se shvatiti kao neka nagrada onima koji vrše krivična dela, već ta poslednja šansa koja će se davati maloletnicima kako se ne bi vraćali u kriminal i odlučivali za takve stvari. Znači tu su mere poput odvikavanja od alkohola, od opojnih sredstava, to su sve neke stvari kojima bi inače društvo trebalo da se bavi. Profesor Škulić najavljuje da će izmenama zakona biti zaštićeni i maloletnici koji su žrtve krivičnih dela kako bi se izbeglo ponovno proživljavanje traume. Zato će u nazivu zakona biti dodato da se odnosi i na krivično-pravnu zaštitu maloletnih lica. U proceduri bi mogao da se nađe početkom naredne godine.